O, veliki sale! Ali, završavaš pa da imaš za sjećanje i dugo pamćenje. Ovo je novi dokumentarac. Ćao Slavko, ja sam Dino. Kamagli Licijans. E, ljudi! Slavko! Znate šta? Nemoj se zajebavati sa mnom. Došao je jedan, ja sam mu pokazao ono seksualno, onaj... Afrodizija konaj kao kurac i on kaže mora da snimim. Dobar. I ja mu pokazao šta da snimim. Ja kažem Slavko seksualno pomagalo. Sorry, ja to ne uzimam, ali to iz jebanci sam rekao. Oni sad su izvadili ozbiljno nek vas na sajt. E sad kurac je. Mora čenić za dnevnik. Samo malo bre, jovke, stani jovke, jovke. Nemoj sad, e, ajde. A što mi je zbačko, ideš unutra mi kaže monologu već na tebu. Tu mi je zbačko, ideš unutra mi kaže monologu već na tebu. Nemoj! Čekaj, da sam zaboravio. Čekaj, ne jebim. Da što mi je zbačko, ideš unutra mi kaže monologu već na tebu. Ja sam Dušan Čenić, ajde. Ajde sad. Ja sam Dušan Čenić, zašto mi kurana zbuta mi kaže monologu već na tebu? Ja sam Dušan Čenić, zašto mi kaže rano zbuta i kaže ono da ćemo te gore? Zašto voliš krupne žene? Pita Luka. Kaže, najbolje sekne da sam. Evo, ja sam Bojke, starogodišnji vežba čovjek teritali. Jer evo, pitanje na Slavka. Dokle ja više da pomeram auto, gdje da se parkiram? Onaj bok i on, znaš gdje se parkira ovdje, kaže, da kad bi imao šira vrata, kaže, unutra bi ušao. Stvarno? On ima isto nešto povređeno na rame. Evo, ko ja. Ja, da. Ne govara o tome. Mak se smušili. Ne može. Kaži, ja sam. Ja hoću da se ugradi lift u zgradi, da ide do teretane. Ja neću da idem peške. Znaš ti šta je to? To je protestovat da smo... Evo, rekao sam ti sve. Aha. Znači, još ću da slikaš, da ga rada vidi, ako ne vežba ništa, nego gleda televiziju. A ovoga dečka smo snimali 90. godina, tako? Sad ćemo da vidimo sa tom kamerom koliko rade te gove. Mlađu! Jema ti! Dolazi vam! Gdje je mlađu? Šta je? Šta da ga pitam? Šta je nego molim budu kupra? Šta je? Šta da ga pitam? Šta je nego molim budu kupra? Šta je? Šta da ga pitam? Šta je nego molim budu kupra? Šta da pitaš? Jesi počeo da vežbaš ili... Jesi počeo da vežbaš ili šta? Ništa oko... Marko je ovlašćeno službeno lice, gdje ga ne može slikaš. Da. Ajmo tamo, Slavko, da provjerimo ove nove vežbače, nekako vežbaju. Ajde skoro. Ajdemo da kako vežbaju ovi novi. Idi, idi. Pa dođi tamo, viknim tamo, nego da se sedem. Ne, ajde ti malo tamo, idi, popričaj s njima. Ajde. Moći, jel se vi spozorite da tane ili ovaj vežbate ovde, a? Vežbamo. Ajde. Ali volim vas sedam, volim vas sedam. Vidi. Alexa! Sliš! Samo jedno pitanje za Slavka, kad on više misli da prekreće ne gradu svi grafite, tako šmete mi se utiču tako loše na vežbače. Dok vežbam, smišljam pitanje za Slavka, glasi pitanje ovako. Slavko, dok le više misliš da tovoriš onliku tom tomat na pločice, lepe mi se jedna za drugu, ne mogu da vežbam. Ćao, ja sam Jani, imam jedno pitanje za Slavka. Kad će taj bazin da napravi ovdje što je običao već odavno? Ćao, ja sam Žele. Pitanje za Slavka, kad će dovede promotiv u šumarinu za vežbače, pošto ih nema decenije. Hvala. Dobro. Ja sam Vlado.
pitao Slavka zašto moramo da vraćamo tebe posle svake serije. Izjavu jedan znam. Ajde. Ja bi ono Maju Gojković podigao pa bi je navukao na... Ja znam, imaš ti snage da podigneš. Ili imaš ti snage da podigneš? Pa slagana, ajde, uzmi tu i baci napad. Ona ima više od 100 kila, ti to ne bi mogao da uradiš. Maja Gojković? Da. Ona što je predsjednica skupštine? Da. Čudi ga. Ne bi dala si mladosti. Ima teške koste. Nije. Znači ona poruka tamo gore. Otkud znam jebote? Otkud znam? Šta je ona tamo? Čekaj, šta ti misliš? Ti si školovan čovjek. Pitaj Čeksa. Ovo su ozbiljne ove neke misle. To će na fakultetu, pitaj ga. Tako da ti to povedi računa. Šta je ovo? Kolor? Slavko, ima i tamo, brate, u čošku. Ljudi, ali ja nisam bio... danas sve dan u teritari. Sve je počelo kao šala. Šala će vam doći glava. Eto! Jer god je to! Ljudi! Ja ne znam što se desilo danas! Još je sad nisam ti odsutan! Nalazimo se u novoj prostoriji. Slavko je poslušao Duletov savet da višak tegova prebaci u Sokolanu i on je to sa ukusom ovako sredio. I stani ovdje da te pitam, jel imaš ti neku primjedbu na ovu prostoriju ovdje? Da li imaš primjedbu na neku na ovu prostoriju ovdje? Pa ne. Hoće da greje zimni, hoće na radijator tamo. I na radijator. Dobro. E sad, momci se žale, kažu da puno stavlja masti na ploče, i onda ploče se lepe. Jesi ti to primetio? Da? Drži vam. Šta vidiš na tome? Vidim sebi. Kad smo te snimali to? Sad, a? Kako sad? Pa sad, a? Da vidim. Je sad to, a? Čujem se. A je stvarno, brate. A vidiš kakav si, brate? Šta znam? Kakav sam u prirodi, takav sam i na kameri. Da. A? Da. Inače, šta imaš da kažeš za Slavka teretanu? A? On je namerno na gruo sprave da bi proširio, još više proširio. Stvarno? Rekao sam, brate. Namjerno je napravio mnogo sprava da bi tražio prostor, još veći. Aha. A, je tako? Jes. Udmo kasno. Udmo kasno. Ovo ti je Udman. Kasno. Uuuu. Broj. Keš. I to je taj video o Slavkovoj teretani.